Ali način na koji Olivera Zekić govori, taj arogantni pristup, gde ona ovako nekako prevrće očima i bukvalno fuzonu, mislite da mi kontrolišemo, mislim, ovde, znači kako... Dobro si ovo skinula, odlično. Ne, u stvari, mi regulišemo ovo telo, a mi smo kontrolori. Kao, šta je vama, Bože Gospode? Kao, nas ne plaćaju građani Srbije. Ko, za šta hoćete bilo me? Nikoš nije imitirao Oliveru Zekić. Mislim, si prva i jedina i svaga te časa. Pokidala.